prima prevara, samo jedna prevara. Ovo da Nikole 100 prevara i moja jedna. Dobro. Dobro, ali šta će biš doneta? Ali ovdje neću, neće pred kamere, rekla sam. To je bilo. Ali nema kamera? Ma, i da nema, neće pred kamere. Neću. Može i vama. Ono dvojci išlo u štalu, sve čizme kaljeve ostale tamo. A bila sam da ga čekam, da nešto pričamo. Da se jebe. Neki posao daš. Da se više neki posao daš. Da, ali posao ja, da vam nema ništa. Uvijekla sam se. Da, to što mi nisi mislim prođe. Da. Alo, brko, ajde zove prođe, molim. Vaša je redova, da. Ima neko kogo žavate. Odavi ga, maco. Daži mu da mu čestitamo na izvodu. Samo da ga koro ne ljubit će ga sa koliko. Kaži ti meni, koja ti od ove dvije izgleda da više voli kurac? Pa ne znam, možda ga dve. Jedna mora više da ga voli. Ana, ti voli. Što ja? Što ja? Aj, svi da kad se ona poljubila će ja duša. Ma, u obrazi ja sam. Da. To ja sam, nisam rekao usno. Nisi rekao, znam. Mi smo najbolji drugari. Nema ništa. Čekaj, Lazi. Neću. Uvijek koliko je velike, ko džin. Ko džin? Neću, neću.
Se skinuli goli zbog tebe, pusti ti to prezvačenje. Znaš da ovako nisu šetali nikad u životu. E, i ti vojke da štim to za dupa. Neće bre, vidiš da sve moje devojke. Baš je tebe. A to je to jest. Slobo, došla vama, kažem što je. A neću bre, vidiš da svi imaju devojke.